Šta je ovo na putu? Još jedan zombi! Murš, uj! Danas igramo još jednu bangavu igricu, zove se Poly Roam. Video sam kod Impeta i ovo je nešto slično kao The Long Drive. Ono da smo vozili kola i ovdje vozimo kola, isto je bangava igrica. Tako da imamo da igramo, ja obožavam ove bangave igrice. Znači ovdje su naša kola koje treba da vozimo i da idemo, ne znam, tamo negdje, valjda idemo do babe ili nešto. Ovdje mi je pomoćnik, cikica, nešto. I ovdje i ovo našu kuću i ovu kuću ćemo da ponesemo, vidjet ćete, jako čudo, ali ono, ponesemo ovu kuću, spakujemo u naša roze kola ljubičasta i da nosimo to. Ovdje ima neki, brate, šta je ovo, oltar, šta je ovo ovdje čuda, neke glave, ne znam šta je to, ali uglavnom, naš auto ovdje, koji možemo da ga popravljamo isto kao u The Long Drive-u, samo je mnogo, mnogo lakše i neko mnogo bolje radi. Šta je ovo? Ovo je valjda za lađenje, stavit ćemo ovo za lađenje. Ovdje imamo bateriju, znači, koja je Milk Energy, znači, akumulator koji radi na mlijeko, a je! Čekaj, mogu ovo da zatvorim, ide gas, čekaj da uzem ovo i da stavimo vrata, nisam to hteo, čekaj, ušao sam sa vratima u rukama, tu da stavim vrata. A je, mislim da su spremna kola. Čekaj, sedem unutra. Nemamo goriva, nisu spremna kola. Znači, šta nam treba za put? Treba nam gorivo, što imamo ovo ovdje. Šta je ovo, brate? Šta je ovo kolica? Malo zarđala kolica, parkirat ćemo ih tu. Ako skucam moja kola, to ćemo da vozimo. Ova kolica. Čekaj, sad da dođe ovamo, da otvorimo haubu i da otvorimo i ovo. I onda da sipamo drain pour. Sipat ćemo polako, da sipamo ovdje vodu, ekstra, sipali smo vodu za lađenje, da se ovo ladi, i koliko je ovo lakše igrati i koristiti nego u Long Drive-u. Šta sam, ulje, brate? Treba ulje, gdje ulje da sipam, to mi nisu rekli. Šta je ovo? Durability, kakav durability? Fluid, kakav fluid? A ne, tu treba ulje, čekaj, tu treba ulje, a gorivo ide pozadi. Šta sam ja poludeo, brate? E, okej, ovo smo sipali, ja sad nisam pokupio kantu za gorivo, kanta za gorivo. Ovo moramo da se pazimo, ovo je zapaljivo, ovo možda mi eksplodira u rukama. Dobro je, ovdje se lepo sipa gorivo. Ja sam nešto poludeo, ja sam teo sipam direkt u motor, brate, gorivo da eksplodira sve. Znači, ajde tu roknemo svih ovih 20 litara, nice. I ovo da zatvorimo, sad imamo ove tri kante za vodu, ulje i benzin. Ali da vidimo što ovdje još imamo. Ovdje ima ceo motor koji sam bukvalo uzeo i stavio u džep. Ne znam kako je to moguće, ali to smo radili. Imamo neke točkove što ćemo sve da pokupimo. Sad ćete vidjeti zašto. Imamo ovdje još jednu bateriju. Valjda mi neće trebati to. Aj, šta sam uzeo? Džubre. Neću džubre, brate, baci džubre tu. Ovo kao u Minecraftu izgleda. E sad, što je jako cool stvar, mogu veoma lako da sve stvari stavim ovdje. Tako da ovo je jako cool urađeno, da s jednim klikom ovako sve ubaciš tamo, što je mnogo, mnogo bolje nego u Long Drive-u gdje mora da se mučiš. Ali ajmo sad u kuću, da uđemo u kuću, da imamo šta ovdje imamo. Imamo štap, štapin, okej. Mogu da se branim s njim i mogu da bockam ljude. Boc, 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 boc. Ali imamo i štoljpi. Tako da mi smo, ja mislim, bezbedni. Daj ovo da reloadamo. A je, sad možemo da rokamo sve moje neprijatelje. I ovdje imamo našu kuću. Ovdje možemo spamo. Ovdje imamo svetlo da upalimo. O, imamo i hranu. Spakovao sam sto u džep. Volim što mogu sve samo u džep da stavim, vrate, u ovoj igri. Čekaj, ovdje sve da postavimo. I sad imamo naš pištolj i naše ovo. I pazite sad ovo, ljudi. Nije kao Long Drive da napustimo kuću zauvek, nego ako dođemo do ovog crnog dugmeta i presnemo kompres dugme, kuća ima da se da se skupi i onda ćemo moći da ponesemo kuću. Ženo, sto stojiš još uvijek tu. Evo je kuća, stavio sam i kuću u džep. A je, ne samo što možemo kuću da ponesemo, možemo i ovo da kompresujemo i da ponesemo, što ćemo poneti. Ajde, valjda će da trebati. I mogu u garažu da kompresujem, ali kuće mi garaža, realno, brate. U, vidio, našao sam gorivo. Našao sam random gorivo ovdje. Nice, okej, čekaj, ne treba mi iskreno. Mi ne treba garaža, tako da garažu nećemo ni da ponesemo. I ovo da sedem u kola, čekaj, kapiju da otvorim. Da otvorim kapiju da možemo da vozimo, bre, ova kola. I imamo da uđemo u kola i da ih provozam. Nešto sam udario kola, neće sad da radi. A je, pali ko mina, ba...
Baja, udario sam kolica. Ženu i sve ove stolove ostavljam ovdje, idem na moj daleki put, idemo Bajo. Znači idemo sad, ne znam gdje idemo, čekaj, ako kliknemo M, treba li dobijemo, treba u onom smjeru vozim, ili u ovom, nemam pojma. Vozimo u ovom smjeru izgleda. Valjda, imamo tamo marker 56 km treba da vozimo, tako da, ajde, roknemo gas. Naravno, sve što se ovdje pojavi, mi možemo da uzmemo, da čuknemo, da vidimo šta je, ali trenutno ne vidim ništa, tako da imamo da putujemo, da vidimo, da nađemo nešto uz put, da sakupimo, da aktiviramo, da vidimo šta možemo da radimo, da otključamo nešto novo. Ovdje malo fali puta, tu pojeli, brate, ne znam, neki ljudi, našan čurke. Ode mi auto malo. Pečurka. What? Sam ga sakupio ili eksplodira? A, sakupio sam. Zašto se tako čudo sakupi pečurka? Bukvalo nestane. Čekaj, imamo ovdje još malo pečurka da sakupimo. Da imamo za put, razumete? Da imam nešto da gricnem. Kako samo jedna pečurka? Kako samo jednu pečurku sam samo skupio? Evo tamo i kuća! Nisam je vidio, ja vidio pečurku ko... A, pečurku, brate, tamo cijela kuća koju mogu da oplja... Brate, ja sam šutao auto ponovo. Koju mogu da opljačkam? Čekaj da vidimo. Dobar dan u kuće, ljudi! Šta vi imate i baštu? Gledaj ove domaćine! Alo! Šta se radi? Ima i neki delovi ovamo. Da sam ja ugasio auto. Kako se gasi auto ovdje, brate? Kako se gasi auto? Ne znam. Ne znam! Nek ostane tako, nek radi, brate, malo. Vidi... Kada čujem nešto da hoda ovdje okolo. Šta je ovo? Valjda, koplje. Koplje? I to bolje možda koplje. A je! Čekaj, šta je bre ovo? Alo? A! Zabojd! I to vojni zabojd! Beži bre tamo! Olo bre! Napao me! Šta je ovo? Dobili smo nešto? Neku paru? Znači ima zombi u ovoj igrici! I zombi mogu da nas roknu! Large coolant. Neću large coolant, brate. Šta je ovo? Gorivo. Jerry can. Jerry can pun ili prazan. Izbacit ćemo ovaj jedan da nemamo 700 ovih jerry canova. Ali ovo je cool. Da imamo, da ima još nešto se ovdje uzme, brate. U garaži ništa, sve neko đubre, ali u bašti, glava. What the fuck? Ej, ne, prevrnuo sam sto, brate. Nema ništa ovdje se uzme. A, u stvari, what? Mogu? Možemo sve da se ubere? What? Inventory mi već full. Šta je ovo, brate? Šta paradajz da radim? Plant! Šta da radim? Ne mogu da idem. HP full. Čekaj, 4. A ovo mogu da zasadim i onda kao to raste verovatno. Eee, sad kapiram. Čekaj, ovo da izbacim sve bajću. Možemo mi da upadnemo ovdje u kuću da vidim, brate, ja da uletim štoljpi, brate. Ali nema ništa u kući, ono, bukvalno nula. Nula u kući, brate. Tako da, idemo dalje, idemo da opljačkamo još neke kuće. Mislim, ne opljačkamo, nema nikoga, zombi se ne računa ko čovjek. Nisam ja ništa ukro. Šta je ovo na putu? Još jedan zombi. Murš, uj! A sam ga udario, brate! Ali je napravio salto! Valjda nisam ostetio puno kola, brate! Roknuo sam ga puno brzinom, brate! Jeste vidjeli, braćo, kako se prevrnuo? Bacite like za sudar! Šta je ovo ovde, brate? Neki kamen što sveti? Dobroveče, kamen. Orav Precision. Ne znam šta je ovo, ja sam trenutno noob, ja ću ovo samo da zaobiđem i negdje da odem, pošto je pala noć, a ne volim da vozim u noć, imam kuću da zasadim ovdje i da spavamo, braćo. Dobro ste me čuli. Sad ćemo mi da dođemo negdje, na primjer ovdje, lepa livada, nema zombija, to mi se sviđa. Ne znam još uvijek kako da ugasim auto, valjda će sam da se ugasi, ne znam. What the fuck? Mogu da kompresujem svoj rođeni auto? Brate, auto sam svoj kompresor. Bacio sam ga malo, čekaj. Daj ovamo kuću, kuću sam izbacio, brate. Pokupi ovo sve sa puta. Šta sa ovo, bateriju? I šta je ovo, točak? Sve iz kola izletelo, brate, idi u đavo. Ja se nadam da nismo vodu i benzin izbacili sad iz kola, ali daj ovo da vratimo sve. Je tako bilo, mislim da je ovo sve bilo tako tu negde. Čekaj, ovo ću da uzmem sa sobom, da imam, da lakše mogu da uzmem neke stvari. Valjda je ovo sve okej. Daj da stavimo kuću. Kuća, kuća. A je, gle, kuća se naduje, brate. Zašto ovo ne postoji u stvarnosti? Mogu bukvalno bilo gde kuću da ponesem i da parkiram i da me boli uvo. Daj da uđem u... nemam krevet. Okej,
to je jedan veliki fail. Mislio sam da ovdje ima kreveta. Mislio sam da ću poneti krevet sa sobom, ali izgleda da ne. Tako da ću morati da vozim u noć dok ne nađem krevet, a ovaj ovdje kuću ću da ponesem sa sobom. Da mogu i nekad da je izgradim i da je imam za sobom da nosim, brate. Super kuća, čekaj, stavi u gepe kuću. Nebo ti poljubim, brate, šta se meni dešava. E, auto čitav. Jeste, auto je čitav, upalit ću svetla i ide, vozim dok ne nađem krevet ili dok ne bude dan. Op, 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 našli smo neku farmu. Čekaj da vidimo ovdje šta se dešava. Brate, ima zombije ovdje, sad ćemo mi da ih rušimo, brenim krat... Ne, prevrnuće mi se auto. Htio sam da ih reši kratkim postupkom, ali oni za malo mene reše. Ovo je neki veliki zombi, marš bre tamo. Ti si mi kao neki zomboji tu. Jesam je cepio, jesam braćo. Tako da ćemo da izađemo sad da istražimo ovo ovdje mesto, da vidimo što ovi zombi rade. Čekaj, ovo mi koplje bolje, pošto je kao metalno. Šta je ovo? Ima i goriva i tu, okej. Okay. Imamo nešto da sipamo i naš auto, pošto... Istrošili smo dosta goriva. U stvari, dosta sam i putovo i vozio, tako da morat ćemo da to vidimo. Zašto ja ne mogu da upalim pištolji? What the fuck? Još jedan pištolj, pa šta će mi dva pištolja? Evo ovdje nek blej jedan. Nešto se čulo. Zomboid? Šta je ovo, brate? Koliko ja nalazim ovih Jerry Kenova, bre, šta je ovo? Još goriva. Goriva koliko... Zombi. Evo ga, zombi. Boc! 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 Boc, ok, ovo je ekstra, šta je ovo? Daj da uzmem ovo, opa, coin, a je, daj mi pare. Na što je bilo dobro ako ova kuća ima krevet, bajo, krevet, ne vidim krevet, ne vidim, šta je ovo, stepenice, ne vidim ništa u mraku, ja ne znam kako ćete vi vidjeti, pokušat ću u editu da povećam neko osvjetljenje, ali ja trenutno ništa ne vidim, mogu spavam na stolu, brate, ovdje vidim sto, ali ne mogu spavam ni na stolu. Pa generalno ništa na ovoj farmi nisam našao osim goriva. Rabiš, neću džubre, vrate. Nećemo džubre, da ima ovdje iza, ako ima nešto, ali nema. Izgleda neka buđava farmica sa gorivom. To je to jedino što ima ovdje. Šta je ovo, debeli zombi, vi koliki je? Neću ovo kolima da udarim. Ako ja ovo udarim kolima, imam i u dupi kola, vrate. Samo ću da nastavim ovako, kuda nisam ni video debelog zombija. Idi bre u đavo. Op, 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 još jedna kućica, pa ajde da dođemo da vidimo šta se deša u zombi. Čekaj, zombi, rešit ću te ja ručno, brate. Oj, brz zombi, brate. Oj, brz zombi. A, beži. A, udario me zombi. Skinu mi HP. Moramo se pazimo toga, ne želimo da umremo, brate. Ovdje na ovoj livadi. Tako da, ovdje imamo jednog sporijeg zombija. Tako da, ovog zombija možemo lako da ga ubijemo. I da uzemo pare od njega. Tako da, hvala puno zombi. Da imamo ovdje. Šta je, bre, ovo? He? 100? Jesam ja tu uzao 100, brate, jesam. Uzao sam 100, stavio sam u džep. Neću 100. Da ima ako možemo da nađemo krevet. Krevet bi bilo ekstra da nađemo, ali ovdje sve stolovi i stolice, brate. Ovi ljudi spavaju na stolicama i stolovima. Šta je ovo? Šta je džak, brate? Neću džak. Mislim da je neka pšenica ili nešto. O, nema ništa, brate. Kakve su ove kuće da vi ljudi spavate? Ako spavate uopšte. Šta je ovo za pčele? Tuk! Tuk! A sam ga roknuo, tuk! Da imamo da li ima još nešto ovdje, vrate. Nešto, ne znam šta je ovo. Ovo je coolant. A, okej, nice. Imamo coolant, ovo ćemo ponesemo, pošto mi ponestaje vode. O, kramp! Ne želim, igramo Minecraft, e! Čekaj, šta mogu da radim s krampom? Ja mogu da krampačem stvari. Da udarimo kamen neki, evo tamo ima kamen. Je ovo zombi ili... Aha, strašilo, okej. Dobro, izgleda dole malo ko zombi. Ovo ovdje kenjara. Prve klase, bajo, kenjamo, onako, jako. Ne mogu ovo da kopam sad. A, zombi, čekaj, stari, ja razbio kamer. Što se dešava? Nešto me zadržalo. What the fuck, sam se ja zaglavio na suncokrete. Ok, izgleda jesam, ali ovdje imamo kamenje, jej, za kamenje. Možemo da kopamo kemen. Gdje mi nestao kemen? A, evo ga gore, desno, kemen. 25 kemena, a je. Pa ljudi, ja ću da završim ovdje ovaj klip. Ako vam se svidio, mnogo bi mi značilo kad bi ostavili like i napisali da li želite nastavak ove čudne igrice. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, a mi se vidimo u sljedećem, do tada. Pozić, a vozić.